Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez pardona. Moj gost večeras, dr. Borislav Antonijević, budući narodni poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije ispred grupe građana Mi, glas iz naroda. Gospodin Antonijević, dobro večer i dobro nam došli. Bolje vas našao. Vi ste ovde prvi put kod nas u studiju, u Beogradskom, je tako? Yes. Eto, zadovoljstvo mi je. Hajde da krenemo emisiju sa ovom najnovim vešću koju smo dobili baš neposredno pre emisije. I vi i ja smo to prokomentarisali i za informativu. Reč je naravno o ostavci, odnosno ostavci koju će podneti gospodin Boško Obradović sutra na konferenciji za medije. Mi snimamo danas 22. decembra, petak je. Kako ga komentarišete sa obzirom na to da ste vi bili njegov saborac na prethodnim parlamentarnim izborima? Pa znate šta, ja lično mislim da bi Dveri napravile mnogo bolji rezultat da su nastupale same na ovim izborima, zato što je i prošle godine iz redova Zavetnika bilo poslanika koji su napustili Zavetnike, a prešli u vladajuću stranku, u SNS, i to su ljudi prepoznali kao jedan čin izdaje njihovih glasova. Jer ako vi glasate za nekoga kao za opozicionu partiju, a onda ti ljudi kojima ste poklonili poverenje pređu u pozicionu partiju, ja ne znam šta je to drugo nego izdaja i prodaja glasača. I svakako mislim da su izjave koje je davala Milica ove godine, da su oni spremni da ako neko podrži njihov program, uđu u saradnju i sa pozicijom i sa opozicijom, svakako umanjio, jer ljudi jednostavno mislim da to ne žele. Dobro, do tog ujedinjenja desnice nije došlo, sad vidimo da su mnogi ostali jeli, ispod cenzusa i da će zbog toga ne samo nacionalna opozicija snositi konsekvence, nego vjerojatno i Srbija, s obzirom na to da će u Narodnoj skupštini te snage koje su se protivile francusko-nemačkom sporazumu biti slabije. Zašto vi mislite da nije došlo do toga? Da li ste vi bili deo tog pregovora, deo tih pregovora u bilo kakvom obliku? Ne mislim samo nužno na onaj sastanak na kojem je navodno pukao. Ne. Ne, ne. Niko vas nije zvao? Ne, nismo pregovarali ni sa kim, zato što smo decidirano rekli i stojimo pri tom stavu da mi želimo da idemo sami, bez političkih struktura, i ostajemo pri tome da nećemo ni posle ovih izbora podržati ni jednu opciju. Dobro, znači iza nas su sada izbori pre 5 dana završeni, još uvek se ne zna kakav će ishod biti na beogradskim izborima. Šta vi mislite, kakav bi? Pa na beogradskim izborima mislim da je to taj rezultat, obzirom da se ponavlja na 30-ak biračkih mesta gde je ukupno 12.000 glasača, da svi glasači glasaju za jednu od opcija, ne mogu dramatično da promene rezultat zato što je to 0,1 ili 0,05 ili tako nešto posto. Tako da neće tu biti nekih velikih promena što se tiče izbora za beogradske, osim ako ne dođe do ponavljanja izbora, jer neće doći do formiranja vlade. Ako smo mi taj tas na vagi koji treba da prevagne na jednu ili na drugu stranu, do formiranja gradske vlade neće doći. Dobro, to je sad značajno ovo što ste rekli, zato što to najviše interesuje i intrigira javnost ovih dana i sami ste rekli da vam telefon govori. Ma da, toliko je bilo tih špekulacija, narod se, mislim, razočarao. Mene je razočaralo što je narod poverovao da mi možemo da damo podršku SNS-u. Znači, ne postoji ni u snovima ta opcija. Ova grupacija Mi, udruženje građana Mi i mi koji smo se priključili udruženju građana Mi i formirali grupu građana, mislim, to stvarno je besmisleno uopšte pričati o tome. Jer mi smatramo da ovde nije dobro i da može da bude bolje. Ovi jednostavno ne žele da bude mnogo drugačije. Sve što se pričalo, sve što se obećavalo, uglavnom je ostalo isto tako ili je možda čak i na nekim mestima još gore. I potpuno je neverovatna stvar kako se to uvek političke strukture angažuju pred izbore i nude raznorazne obećanja, raznorazne stvari da će se uraditi, a to su imali priliku da urade i pre izbora i niko to nije uradio. Mi se nismo bavili predizbornim obećanjima, mi nismo
izmišljali šta ćemo da uradimo, šta bismo promenili. Mi smo napravili programske kartice, gde šta treba da se uradi, šta bi moglo da se promeni i šta bi dovelo do boljitka. Naše programske kartice može da iskoriste i oni koji su na vlasti, da implementiraju i da naprave promenu na bolje. Jer to je naš cilj. Naš cilj nije da se bavimo predizbornim obećanjima da bismo došli do fotelje. Fotelje nas ne interesuju, interesuje nas da sistem bude bolji i da ostane iza nas nešto da smo doveli do neke promene na bolje koja će našoj deci omogućiti da lakše funkcionišu i da lakše žive u ovoj zemlji. E sad vi kažete da ste razočarani tim što su građani poverovali u te raznorazne špekulacije, pardon. A međutim, gospodin Nestorović je u ovom intervju koje je dao gospođi Ljiljani Smajlović na u njenoj emisiji Relativizacija sa Russia Today Balkana, izjavio nekoliko stvari koje nisu baš tako, kako bih rekao, čiste u smislu da vam je kristalno jasno šta je želeo da kaže. Ja ću da citiram, evo rekao recimo kada je reč o republičkoj vladi, kaže podržali bismo vladu ako bi skupštinska većina izglasala ukidanje briselskih sporazuma. Ne mislim da je mislio konkretno na briselski sporazum, jer je briselski sporazum ispunjen u celosti što se tiče strane Srbije, samo nije ispunjena ona stavka što se tiče formiranja srpskih opština, ali sam siguran da je mislio na Ohridski i siguran sam da je mislio na francusko-nemački sporazum. Mislim, vama je jasno da je i nama jasno da to ne može da bude urađeno. I onda ako hoćete da budete onako politički ispravni, pa da ne kažete, evo, nećemo da sarađujemo ni sa kim, onda kažete neku potpuno nemoguću opciju. Jeste, evo, sarađivat ćemo sa vama ako budete ukinuli francusko-nemački i ohridski sporazum. Da. I onda samo ljudi mogu da kažu, pa znate, nama je to nemoguće. Pa dobro, ne znamo, ali mi bismo to hteli. Zašto? Zato što kada bismo mi došli na vlast, mi bismo išli ka tome da ukinemo te sporazume. I ohridski i francusko-nemački. A dobro, to vas pitam zato što deluje onako malo i cinično s jedne strane, a malo i lakoverno ako je iskreno, ako je zaista stoji za toga, jer je posle to ponovio i na samom kraju intervjua kao poruku neku, da će jedna od prvih stvari biti predlog zakona kojim će se ukinuti briselski sporazum i sve posledice koje su proistekle iz njega. Znači, vi... Znate šta, naša vidljivost je za vreme izbora bila minimalna, ali stvarno minimalna. Potpuno smo bili iznenađeni u izbornoj noći kada su nam prostor popunile televizijske ekipe. Mi smo zaboravili koliko televizija ima. Vreme koje smo trebali da dobijemo po zakonu o izbornom procesu na RTS-u, nismo ga dobili. Znači, mi nismo dobili mogućnost da učestvujemo u emisiji Reč na reč, zato što nismo parlamentarna grupa, odnosno parlamentarna stranka. Pa evo, sad jesmo parlamentarna stranka, i na sledećim izborima se nadam da će to biti mnogo drugačije. I sada sam siguran da jako malo ljudi u Srbiji postoji da ne znaju za nas, da ne znaju za uspeh koji smo ostvarili uz minimalnu medijsku podršku, uz nikakvu infrastrukturu stranačku, nego smo bukvalno na naš angažman, na poverenje ljudi, na angažman ljudi koji su nam se sami priključivali i sami nudili pomoć, ostvarili ovo što smo ostvarili i ovom prilikom želim i da se zahvalim narodu Srbije koji nam je poklonio poverenje i da mu još jednom ponovim. Sve ono što smo obećali, to ćemo i uraditi. Ajde i ja da iskoristim priliku, pošto nisam na početku, ja vam moram čestitati na zaista zapaženom rezultatu i osvojenim glasovima, 172.000 na Republici, ali tako, da, jeste. 13 mandata, tako a je. U Beogradu 6 mandata, zaista jeste impresivno s obzirom da je tačno ovo što ste rekli, da niste bili toliko prisutni u kampanji, predizborom medijskim, međutim, istina je i da su mnogi akteri i predstavnici vaše grupe građana bili godinama aktuelni, u svakom smislu reči aktuelni, da ne kažem aktuelnosti, Happy, a posle ručka, jutarnji programi, pre svega mislim gospodina Nestorovića i Aleksandra Pavića. Jeste, pa pojavljivali smo se na medijima toliko koliko su nam dozvolili. Ja sam bio dosta puta gost u emisiji posle ručka,
kod Jovane i onda su odjednom odlučili da sam ja nepoželjna ličnost. Kada je to bilo? Za tu emisiju u januaru ove godine. Zadnji put sam gostovao u januaru ove godine, posle, boga mi, nekih 30-40 gostovanja kod njih. A što se tiče profesora Nestorovića, Ace Pavića, mada i ostali, i Branko Pavlović, i Jovan Janjić, Dragan Stanojević, Siniša Ljepojević, Mitar Kovač, znači, to nisu uopšte nepoznati ljudi, ali su oni uglavnom gostovali u tim analitičkim emisijama. Happy televizije. Tiče, jeste Happy televizije, jeste. Pa zato su nas i nazivali Happy koalicija. Mada nam ni Happy televizija nije dala podršku za izbore, čak su nas isključili iz emisije Aktuelnosti i evo sada se ponovo vraćaju. Da, a... Zato što nemaju koga boljeg da pozovu od ovih naših, stvarno. Da, cinici bi rekli da ste vi nastali kao ta Happy koalicija. Da, Happy koalicija. Međutim, ono što je istina i ono što vi govorite jeste da ste se okupili zapravo u kafani Zlatar, da je ona mesto okupljenja koje se nalazi u blizini studija Balkan Info i to je bilo negde pod kraj 2022. godine. Jeste, prvo okupljenje je bilo kod profesora Nestorovića u ordinaciji. Ja nisam prisustvovao u tom okupljenju jer sam bio nešto odsutan, imao sam nekih poslova. Posle su se oni našli u kafani Zlatar, naravno uz rakicu. To je neizbežan deo bio ove kampanje, posebno rakije iz manastira Kovilj, koja im je omiljena. I tako je i nastala ta ideja njihova, sedam veličanstvenih se okupilo i onda su okupili nas oko sebe. Dobro, vratio bi se samo korak unazad na ove špekulacije, dakle ovo je bio jedan aspekt priče koji ste vi nazvali onako, ajde... Da, puštanje probnih balona. Da, ali ima i drugi... Tako su oni to nazvali. Ima i drugi, gospodin Storović kaže, vlast bismo sigurno podržali, jedino u slučaju da dođe do pokušaja nasilnog rušenja državnih institucija, odnosno novog Majdana, i dakle takvu vlast, i onda kaže Šapić Brnabić, možeš podržati samo u slučaju ekstremne situacije koja je ugrožena država. Da li vi smatrate da je ovim protestima ispred RIK-a ugrožena država? Ne. Trenutno ne, zato što kritična masa nije zadovoljena, broj ljudi koji je tamo nije nešto što može da napravi neku bezbednosnu situaciju negativno što se tiče države, ali generalno da, i ja podržavam tu izjavu da stvarno ne mislimo više da treba da se organizuje nikakav Majdan i da ne treba da se ruši vlast na ulici. Postoje institucionalna rešenja kako to može da se uradi i ako neko ima prigovore na ove izbore, naši kontrolori ih nemaju. Mi nismo imali veliki broj kontrolora na biračkim mestima, ali na tim biračkim mestima na kojima smo imali kontrolore, mi nismo dobili prigovore sa strane njih. Ali svakako kako čujem da ima prigovora od strane stranaka na izborni proces i mislim da to treba da ide sve kroz institucije sistema i da se uradi onako. Jer ako podržavamo demokratske principe i ako se zalažemo za njih, ne možemo da odstupamo od njih onda kada nama to odgovara. Može da nam se ne sviđa koliko hoće. Ja lično mislim da smo mi ostvarili mnogo bolji izborni rezultat. Smatram da smo imali više. To je moje lično mišljenje. Ako bih hteo to da dokažem, onda bih svakako morao da podnesem neke dokaze i da kroz instituciju sistema dođemo do tog rezultata. Moramo da nekada radimo i neke stvari koje možda narod neće odobriti, ali narod mora da shvati da je to onako kako treba i onako kako je ispravno. Jer ako podržavamo da je ovo demokratska zemlja i da širimo i da zastupamo demokratske principe, onda moramo da se njih držimo na svim delovima. Da, dosledno, hoćete da kažete. Tako je. E sad, ono što je, vi kažete da niste imali veliki broj kontrolora, da, međutim, na opšte iznenađenje, verujem, svih, i ono što je možda najveća zanimljivost vašeg rezultata, jeste da ste vi imali gotovo identičan udeo u biračkom telu na nivou Republike Beograd i lokalima. Kako to objašnjavate? Pa, znate šta, ja ne bih znao da vam kažem objašnjenje kako je to tako ispalo, osim što mislim da to tako treba. Znači, ljudi koji glasaju za vas, oni će glasati za vas i na gradu i na Republici. Smatram da bi na Republici bio mnogo veći
uspeh da smo bili zastupljeni u medijima i da su ljudi znali za nas. U Beogradu koliko toliko su to i poznate ličnosti i u javnosti su bile dosta zastupljene, tako da beogradski deo je glasao i po znanju i po onome. Gledam kako je i teklo skupljanje potpisa u Beogradu. To su bile neverovatne gužve. Mi smo u Birjuzevoj imali par dana gde su ljudi čekali po 4 sata. Znači, prosto neverovatno. Ja sam bio fasciniran, neverovatno slavno. I onda dolazimo do one priče, čekajte, 4 sata su ljudi čekali, a mi smo tog dana overili 260 potpisa. I onda smo mi ovako rekli, čekaj, ovo je 260 potpisa. Da, pa šta je 10.000? A da ne pričamo o nekim 70, 80 i 90 hiljada za 24 sata, mislim, ajde. Nego, ajde, nećemo da ulazimo uopšte u to. Ja se iskreno nadam da će u nekom narednom periodu u Srbiji doći do neke promene i da ćemo svi odlučiti da moramo da se ponašamo onako kako treba. I da će se potpisi skupljati baš ovako kako smo ih mi skupljali. E sada, i mi ćemo sledeći put imati mnogo bolju infrastrukturu i u Beogradu i van Beograda, pošto je neverovatan broj ljudi koji nam se javlja da hoće da nam pomognu, da budu sa nama, da budu... Da vam se pritomni. Tako je. Pa mislim, mi nismo stranačka struktura. Znači, mi nemamo stranačka pravila. Sad ste vi sa nama i sad vi morate da se ponašate ovako i ovako. Mi unutar ove grupe, male, imamo razlike u mišljenjima. Njih sedmorica imaju razlike u mišljenjima. A zar nije to demokratija? Ja imam pravo da mislim ovako, a ti ako imaš argumente, molim te, pruži mi ih, i ako promeniš moje mišljenje, ja ću ti biti zahvalan, zato što sam naučio još nešto i na pravom sam putu. Pričat ćemo u drugom delu emisije, nastavku emisije, upravo o vama, što kažete Mi glas iz naroda, o grupi građana i vašim programskim karticama, kako ste ih nazvali. Kažem, baš zbog toga što niko nije uspeo dođe kod nas u emisiju da se predstavi, pa mislim da je to naknadna prilika za to. Ajde, voleo bih da iskoristim, spomenuli ste i podrumu maršala Birjuzeva, tako ga bar nazvao, gospodin Storović. Verujem da će vam uskoro postati i tesan, jel tako? Pa, znate šta? Ne znam da li će postati tesan. Ne planiramo da to sada širimo u smislu da će tu kod nas raditi 50-100 ljudi. Mi više planiramo i stremimo ka tome da napravimo mrežu po celoj Srbiji koja će funkcionisati zajedno i raditi na istim ciljevima. Tako da, U tom smislu, podrum neće postati tesan, eventualno, što će samo biti drugačija i mnogo bolja organizacija. Da, pitam vas to zbog ovih ljudi koji ste rekli da su sad nagrnuli da vam se priključe. Kako ćete da odvojite žito od kukolja, što se kaže, kako ćete uspjeti da prepoznate od te najezde one koji su ubačeni možda elementi, strani elementi, što se kaže? Znate šta, to je ono što sam rekao malo pre, da se nadam da će u narednom periodu mnoge stvari da se promeni i da će ljudi početi da rade kako treba. Nema potrebe nama da se priključuju oni ljudi koji ne misle kao mi i koji misle da nas sabotiraju. Zašto bismo sabotirali jedni drugi? Hajdemo da pomognemo jedni drugima. Niko ovde nije i niko ovde nema, barem se ja nadam, nema zlu nameru. Mi se nismo pojavili da bismo odmogli Srbiji i srpskom narodu, nego smo se pojavili da bismo pomogli Srbiji i srpskom narodu. Zašto bi neko to sabotirao? Zašto bi non-stop postojala tendencija guranja klipova u točkove da nekoga usporite ako vidite da taj radi dobro? Zato što se to radi već 30 godina. Da, ali ako taj što radi dobro vama smeta, to samo znači da vi ne radite dobro. I zašto se ljudi ne zapitaju? Zašto ne budu iskreni prema sebi? I kažu, čekaj, ja ne radim dobro. Daj da pozovem ove ljude da ih pitam nas, kogod bude zvao u budućem sazivu Skupštine Republike Srbije. Kogod bude pitao za našu pomoć. Svaki konstruktivan predlog koji je u interesu Srbije i građana Srbije, mi ćemo podržati.
nas ne opterećuje stranački kodeks da mi podržavamo samo ono što stranka predloži. Ja mislim da nas je to dovelo u ovu situaciju. To nas je dovelo u situaciju da ne možemo da podržimo nešto čak i ako mislimo da je ispravno. To nije u redu. Ovi ljudi su pokvarili politiku u Srbiji. Ne znam da li je tako u svetu. To bi vam verovatno mnogo bolje rekli Siniša Ljepojević i Aleksandar Pavić. Da li je to tako svuda u svetu? Ja ne znam, ali to nije ispravno. Ja sam 1000 puta rekao, već sam do sada, ajmo da primjenimo medicinska pravila u politici u državi. Da detektujemo problem, da sazovemo konzilijum koji će odlučiti o rešavanju tog problema. Konzilijum se sastoji od najboljih. Konzilijum se ne sastoji od prijatelja, poznanika i onih koje smo mi doveli. U konzilijum se biraju ljudi koji znaju. Onog momenta kada odluči konzilijum, tog momenta se odlučuje operativni tim ili tim koji će se baviti lečenjem. I to lečenje mora da bude uspešno. Zašto to ne primenimo u politici? Zašto ne pozovemo i ne angažujemo ljude koji znaju? Zašto moramo da angažujemo poznanika? Pa taj će poznanik, iako je naš prijatelj, rođak, kum, naškoditi jer ne zna. Ne može neznanje da vodi. Mi to moramo sebi da prihvatimo. Mi smo u ovoj situaciji zbog toga što je u mnogim institucijama su na čelnim pozicijama ljudi koji ne znaju ništa. A koji su dovoljno sujetni iz svog neznanja da ne pozovu ljude koji znaju. Nije nikakav problem da se bilo ko zaposli i da se postavi na rukovodeće mesto u nekom sektoru, iako to nije njegova struka. Ako je dovoljno mudar da oko sebe okupi tim ljudi koji su iz struke i koji znaju. Ali ne, to se kod nas ne dešava, zato što se on plaši da će ga oni skinuti. Pa naravno da će te skinuti kad ne znaš ništa. Uopšte, šta ćeš ti tu? Ja nikada ne bih prihvatio neko mesto gde ja ne mogu da doprinesem. Potpuno neverovatno. Zamislite sada meni da ponude mesto šefa operativnog tima neurohiruške klinike. Šta ću ja tamo? Jesi lekar? Jesi. Znači, možeš da imaš po obrazovanju to mesto. Da, ali ne mogu po specijalizaciji. Znači, potpuno je besmisleno. Gospodine Antonijević, zastaćemo ovde radi kraćeg bloka reklama. Može. Poštovani gledalci, ostanite uz nas, sledi kraća pauza pa nastavak emisije Bez pardona. Poštovani gledalci, ponovno smo u programu emisije Bez pardona. Moj gost večeras, dr. Borislav Antonijević, budući narodni poslanik. Gospodine Antonijeviću, pre emisije ste rekli da ćete sutra, dakle ponavljam, danas je 22. decembar, sutra 23. decembra, gde, kada, rekli ćete napraviti konferenciju za medije na kojoj ćete objasniti šta? Mislim, pričamo sad, to će biti... Konferencija za medije će biti u medija centru na Terazijama, u velikoj sali u 12 sati, dobro, neće biti aktuelno, pošto ovo kad se bude emitovalo, ona će proći. Ali vas obavezujem naknadno, eto. Tako je, ali evo, šta će biti glavna tema će na konferenciji biti da mi nećemo praviti koaliciju misaki. Dakle, to je prva tačka. Jeste. Pa zato što bismo time izneverili bismo naše birače. Čak i ako bi postojala... politička mogućnost da bi se nešto postiglo, da se napravi koalicija, to bi jako teško bilo objasniti i onda da ne idemo mi, idemo onako kako smo rekli i ostajemo dosljedni do kraja, da narod konačno vidi jednu grupu koja je dosledna svojim obećanjima. Eto. I tako nam je najlakše. Dobro, kažem ja, ovo moje pitanje jeste malo čudno s obzirom na to kada će biti emitovano, ali kažem, dodatno vas obavezuje da ostanete dostanim tome. Jeste, ne možete zamisliti koliko je to broj poruka bio kada su Bane i Saša rekli u različitim emisijama. Znači, ja gledam emisiju i kažem, jao majko rođena. Mislim, ja sam znao, znao sam šta je po sredi, znao sam da je to puštanje probnih dolara da se vidi. Šta će i kako će reagovati, ali to je bilo strašno. Znači, nećete valjda i vi. Većina poruka nije bila ružna. Znači, bilo je čak i onih koji su rekli, znači i vi ste izdajnici, odvratni ste. Ali je tih poruka bilo malo.
većina je bila u, ovaj, u stilu molim vas, nemojte i vi. I ja sam svima odgovarao, naravno da nećemo. I onda onako, tajac, i samo čuješ, hvala vam, pao mi je kamen sa srca. Zato što, ovaj, ovde su ljudi umorni od svega. Najviše su umorni od praznih obećanja. A obećanje koje smo i mi dali je najlakše ispuniti. Nećemo praviti koaliciju ni sa jednom opcijom. Ovaj, tako da sad u ovoj situaciji gde smo mi taj neki odlučujući faktor, najlakše nam je da to tako i uradimo. Ovaj, ja mislim da ćemo mi u nekom narednom periodu, da li će to biti godinu, dve ili tri, doći u brojnost da možemo da formiramo vlast. Da li ćemo biti u većem broju pa da sami formiramo, dobro, to baš i ne mislim da će biti, ali da ćemo učestvovati u formiranju vlasti svakako da hoćemo. I tog momenta ćemo biti onaj deo konstruktivne vlasti koja se brine da ovoj državi bude bolje i da povratimo maksimalno nacionalni identitet, što će podrazumevati sve ovo što sada nemamo. Da, znači, od pitanja Kosova, o njemu stvarno ne trebamo više ni da pričamo, ni da raspravljamo, jer smo toliko puta dali sud i dali mišljenje o tome što treba da se uradi. Znači, sve što bude moglo da se poništi po pitanju Kosova, biće poništeno. Da li će to nekome da se svidi od stranih ambasada? Osim briselskog sporazuma, koji kažete da nije moguće? Pa ne, nije moguće, nego briselski sporazum je ostvaren u celosti što se tiče Srbije. Ali, ovaj, poništit ćemo sve ono što je briselski sporazum proizveo. Ma ljudi, jednostavno, vratit ćemo Kosovo u teritorijalni integritet Srbije i kraj priče. A kako mislite to da postignete? Pa time što jednostavno sve ove sporazume ćemo proglasiti da su nevažeći, za to postoji ovaj način, i onog momenta kada ti sporazumi ne postoje, to je onda to. A kako ćete reintegrisati, recimo, sudstvo na teritoriji Kosova i Metohije, civilnu zaštitu? Pa znate, onog momenta kada dođe do dezintegracije tih institucija na teritoriji Republike Kosova, potpuno će prirodno biti da dođe do nove integracije. A kako mislite da dezintegrišete? Pa dezintegrisat će se same. Same? Da. Mislim, to će biti, to je prirodan sled događaja koji će morati da se desi, jer to je potpuno, obzirom da je to veštačka tvorevina, u prirodnim uslovima nije moguće njeno održanje. Kao i za sve, kao i za sve medicinske procese. Vi masu stvari u veštačkim uslovima možete da sprovedete, ali ako to probate u eksperimentu in vivo, odnosno na živim ljudima, to naravno ne uspeva. Ja ne sumnjam ni da je ova sredstva za imunizaciju koja su korišćena kod nas u eksperimentalnim uslovima bila jako efikasna, ali onog momenta kad su primijenjena na ljudima videli smo šta se desilo. Tako da svaki veštački eksperiment, odnosno ne svaki, ali većina u prirodnim uslovima je neodrživa. Tako će biti i sa ovom lažnom državom Kosovo. Slažemo se obojica da je reč o veštačkoj tvorevini, međutim ta veštačka tvorevina ima neke pokrovitelje, mislim pre svega na strane sile. Koga vi smatrate za saveznike na tom putu reintegracije, odnosno njihove dezintegracije? Rusiju i Kinu. A kako je da oni nemaju faktičku prisutnost na tlu Evrope? E, pa sad ovako, pitanje je da li će ta situacija, odnosno da li će ta situacija prisutnosti ostati do kraja. Ja mislim da neće, zato što svakako bismo mi insistirali da se u sve razgovore buduće o Kosovu uključe Rusija i Kina, zato što smatramo da su nam oni mnogo bliži po stavovima nego svi ovi ostali koji su se do sada uključivali. Mi smo imali mnogo izjava od raznih državnika da su oni potpuno svesni da je Kosovo oteto od Srbije. I meni je jako drago što su oni svesni toga. Obzirom da su svesni toga, mislim da se neće ni protiviti da se Kosovo vrati Srbiji. Svakako, ljudi koji će za to biti zaduženi, odnosno pravni timovi naši koji će raditi na tome, će naći i pravni način, a i naći ćemo kroz institucije sistema da se takve stvari sprovedu. Da, pitam vas to zato što i Rusija i Kina svaka na svoj način imaju svoje sopstvene probleme kojima se trenutno i u kojima će se u buduće baviti, a ne deluje da NATO i Amerika i generalno Zapadna Evropa imaju nameru da odustanu od svog
protektorata? Pa znate šta, ja konkretno mislim da NATO i Zapadna Evropa imaju mnogo više problema nego Rusija i Kina. NATO i Zapadna Evropa mnogo imaju više problema, konkretno sa Rusijom. Sve ono što su oni očekivali da će uzdrmati Rusiju, oni su Rusiju samo ojačali. Samo kada vidimo koliki je izvoz oružja iz Rusije, a u toku je specijalna operacija u Ukrajini, vama je jasno da Rusija nema nikakav problem sa količinom naoružanja i sa količinom oružja, čak im je proizvodnja mnogo puta veća nego što je bila u nekim uslovima pre specijalne operacije, a resursi Zapadne Evrope i NATO-a su lagano na minimumu. Dolazi do iscrpljivanja, jer oni nisu očekivali da će ovo toliko trajati, oni su sebe precenili, a potcenili Rusiju. Rusija svakako nije država za potcenjivanje, nikada bila, i ovo je već drugi put da se Evropa, odnosno mnogo zemalja Evrope, udružilo protiv Rusije. U prvom navratu tu nije bila Amerika, zato što je bila daleko, ali ne sumnjam da bi se možda i oni pridružili Hitlerovim vojnicima u napadu na Rusiju, ali taj napad je odbijen i mislim da će sledeće godine biti u pripremi dupla pobeda, da će se slaviti dan pobede nad Trećim Rajhom i da će se slaviti dan pobede na ovim Evroatlantskim paktom. Znači, vi prizivate to proleće koje... Pa ne, proleće. Ma ne prizivam proleće. Mislim da to neće biti proleće, pre će biti jesen, ali dobro. Ali svakako mislim da će biti sledeće godine. Zato što, vidite i sami, operacije u Ukrajini polako posustaju. Mislim, ne posustaju, nego sve što ruska vojska namerava da sprovede, oni to sprovedu jako lako, zato što odbrana više nije toliko jaka, to znači da više nemaju dovoljno oružja, oni nemaju dovoljno oružja jer im se dovoljno oružja ne šalje. Mnoge zemlje su odustale od finansiranja sukoba u Ukrajini jer su videle da je potpuno besmisleno, ne znam kako im to nije odmah sinulo, da je potpuno besmisleno da uopšte ulaze u to, da će samo isprazniti svoje resurse. Rusija sve što radi, radi jako pametno, radi taktički, radi smišljeno i mislim da oni uopšte ne žure, baš zbog toga što misle, kao što je bilo i u Drugom svetskom ratu, da je vreme za njih odlučujući faktor. Ovi uslovi koji su sada, što se tiče vremenskih uslova, njima pogoduju jer su navikli, a nikome drugom baš ne odgovara. Mislim, uništena su dosta skladišta oružja, uništeno je mnogo tehnike, koja je došla od strane NATO-a. Rusi sve vreme razvijaju i izbacuju neke nove sisteme protiv kojih ovi nemaju odbranu, a Rusija ih ne koristi, zato što nema potrebe. Dobro, dakle, razumeo sam, vi prognozirate da će sledeće godine doći do te duple pobede, odnosno da će slaviti dupla pobeda, da će Rusi pobediti u tom ratu. A šta smatrate kao glavnu geopolitičku konsekvencu te pobede? Pa znate šta, mislim da će doći do promene u strukturama zemalja NATO-a. Mislim da će jedan od uslova završavanja specijalne operacije, odnosno da će se specijalna operacija Rusije završiti na tome da se vrate na one dogovore o neširenju NATO zemalja i da će mnoge zemlje istupiti iz NATO-a i ne pristupiti ni jednom drugom savezu, nego jednostavno zadržati svoju neutralnost. Vi sada vidite kako se ponaša Mađarska. Mađarska se ponaša potpuno nespecifično ponašanju drugih zemalja Evropske unije i članica NATO-a. Znači, ona niti želi da učestvuje u operacijama, niti šalje naoružanje, niti pomaže Ukrajinu, a vidim da se nije priklonila odlukama Evropske unije o naseljavanju migranata na svojim teritorijama. Mađarska to nije dozvolila. Znači, i kod njih sada već polako postoje neke razmirice, odnosno sukobljena mišljenja, i mislim da će progledati mnogo ljudi, videti koji je njihov glavni nacionalni interes i da će se okrenuti prema nacionalnom interesu svoje zemlje. A verujete u neku mirovnu konferenciju koja će dovesti do nove preraspodele moći u ovom delu Evrope, koja se graniči, jeli, sa ovom zonom uticaja Rusije? Pa hajdemo da je nazovemo mirovna konferencija. Onog momenta kada vi izađete kao pobednik, možete nazvati i kao mirovnu konferenciju ili možete nazvati kao postavljanje uslova.
Ja ne sanjam da će Rusi to nazvati mirovna konferencija, a da će ostali prihvatiti predloge koji budu iznešeni. Dakle, ja mislim da će se to sve spustiti do naših granica. To je otprilike i tog momenta će se mnoge stvari promeniti, odnosno sve će da mnogo stvari će doći na svoje mesto. Jer sada ovog momenta ovo je potpuno neprirodno stanje. Znači, vi verujete u neku, da kažem, denatoizaciju ovoga područja Rumunije, Bugarske, Mađarske? Čvrsto verujem. I mislim da će to biti situacija gde će ljudi biti mnogo opušteniji. Ne znam uopšte koje dobro donosi NATO. Ne znam uopšte članstvo u NATO paktu, koji benefit donosi državi. Osim nekih opterećenja, osim obaveza da morate slati svoje vojnike tamo gde Amerika odluči da ratuje, da morate da finansirate određeni iznos svake godine. Ja ne znam, možete, koji je benefit NATO-a? Šta kao zaštita? Od koga? Od Rusije? Od malignog ruskog uticaja. Pa znam, ali Rusija nema malignog ruskog uticaja. Rusija nije ratovala ni sa kim. Ja, naravno, ciničan sam, bila... ali... Ne, naravno, jasno mi je. Znači, potpuno mi je besmisleno to što su oni toliko proširili. Mislim da su se preraširili i da više ni oni sami ne mogu to da ni da kontrolišu, a ni da finansiraju, a uslovi koje su određeni o učestvovanju u NATO alijansi da mnogim državama ne odgovaraju. Dakle, verujete, će to biti jedan talas to nekog entuzijazma u zemljama, pozitivno, vlastima, da, i koje će pozitivno početi preispituju svoje članstvo. Apsolutno, apsolutno. Da. Da, ajde da se malo vratimo na sad, da povežemo ovu priču. Pardon. Gospodine Storić kaže da vi, mislim u pokretu, često kažete da je ići tim putem euroatlantske integracije kao ne ići u četnike 45. nego ići u četnike 51. Da li ovaj režim sprovodi tu euroatlantsku politiku sada kada pogledate iz ove perspektive poslednjih 12 godina? Znate šta? Ovaj režim ima olakšanu situaciju za sprovođenje evroatlantske politike zato što imaju veliki deo opozicije koji podržava evroatlantske integracije. Evroatlantske integracije, osim članstva u Evropsku uniju, podrazumeva i članstvo u NATO paktu. Ja ne znam da li su oni svesni stava građana Srbije. Da li su oni svesni da 90% građana Srbije ne želi u NATO pakt? Da li su oni svesni da posle situacija koje su se odvile u Evropi i posle svih dešavanja i posle svega onoga što je Evropa uradila Srbiji, ja verujem da preko 80% ljudi ne želi članstvo u Evropskoj uniji. Ako biste ih pitali da li bi pristali na članstvo u Evropskoj uniji zarad odricanja delova naše teritorije, ja vam garantujem da bi 100% ljudi rekli da ne žele. Oni nas non-stop nešto uslovljavaju. Otvorit ćemo vam poglavlje 24. Sada ide 37, 48b pod tačkom 3. Kakva bre poglavlja vi to nam otvarate? Gde nas vi to primate? U Evropsku uniju? Pa ne želimo da uđemo u Evropsku uniju. Evo, nemojte više da nam otvorite ni jedno poglavlje. Jer možemo mi da ostvarimo saradnju sa Evropskom unijom na bilo kom drugom principu, osim na članstvu u Evropskoj uniji. Ako možemo, evo, mi ćemo se zadržati na tom principu. Hajdemo da uvedemo princip reciprociteta uvoza i izvoza iz Evropske unije. Mi smo potpisali SSP sporazum sa Evropskom unijom kada su oni nas kao počeli da nam šalju ta poglavlja za otvaranje. Evo, od potpisivanja sporazuma, SSP sporazuma sa Evropskom unijom, koji je naškodio Srbiji, koji je naškodio srpskim proizvođačima, koji je naškodio našoj zemljoradnji, našem voćarstvu, stočarstvu, gde mi uvozimo iz Evropske unije bez carine. Njihovi zemljoradnici su tamo subvencionisani, mnogo više nego naši. Njihovo voćarstvo je subvencionisano, mnogo više nego naše. I naši zemljoradnici ulaze u takmičenje sa cenom, sa Evropskom unijom, gde se zemljoradnja subvencioniše, gde imaju besplatno gorivo, gde imaju besplatno seme, gde imaju subvenciju za nabavku opreme, mašina, održavanje zemlje, gde država plaća ako dođe do neke štete. Naši zemljoradnici su uništeni nebrigom države o njima.
država ne brine o ljudima koji nas hrane. Dokle će to da traje? Dok se ti ljudi ne podignu, izađu na ulice sa hiljade traktora pa blokiraju. Pa videli smo to kako izgleda. Jer nam to treba. Dokle ćemo da blokiramo? Dokle ćemo da ne radimo? Hajdemo ljudi da počnemo da radimo. Hajdemo da se organizujemo i da primenimo ono što znamo. Ono što znamo teoretski, da primenimo u praksi, a ono što znamo praktično, da prevedemo u teoriju da drugi mogu da koriste. Jer praksa je uvek bila teži put, ali daleko bolji. Ono što se praktično potvrdi da je ispravno, samo teoretski treba da se dokaže i da se objasni kako treba da se radi. Hajdemo da prestanemo da kočimo. Ja slušamo non stop ove parole. Srbija ne sme da stane. A Srbija ne sme da nestane. A mi smo na putu nestajanja. Ovaj put kojim Srbija sada ide je put nestanka Srbije. Da ne pričamo o demografiji, da ne pričamo o smanjenju stanovnika Srbije, da ne pričamo da nam je broj umrlih za 40% veći od broja novorođene dece. Zašto nam se deca ne rađaju? Ko stimuliše rađanje dece? Čime stimulišemo rađanje dece? Zašto nam deca odlaze u inostranstvo? Odlaze nam struka. Odlaze nam zanatlije. Odlaze nam šofere. Ma ne odlaze nam. Otišli su. A ovi koji se novi stvaraju, oni se spremaju da odu i to im omogućava naša država. Naša država omogućava da se na četvrtoj godini fakulteta izvrši testiranje studenata koji će biti vrhunski stručnjaci u nekim stranim institucijama. Dokle bre mi prodajemo našu pamet? Dokle? A kako objašnjate taj fenomen odlazaka naših studenta mladih, ali konkretno da konkretizujem pitanje, kako smatrate taj fenomen u kontekstu toga da oni odlaze isključivo u zemlje zapadne Evrope? A gde da odu? Pa mislim, znate šta, ako ja sam bio na pragu da odem odavde. Zato što stvarno smo toliko uložili u sebe i toliko smo uložili u obrazovanje, a nagrađeno je bedno. I onda vi shvatate da, pored svog posla, morate da radite još dva ili tri posla da biste mogli da živite normalno. Naravno, sad ulazimo u širu raspravu teme šta je za koga normalan život. Ali pod normalnim životom podrazumevam da ne morate da razmišljate da li ćete pojesti 100 grama mesa ili 300 grama mesa. Pod normalnim životom podrazumevam da ne moram da grejem jednu sobu u stanu, da mogu da grejem ceo stan. Pod normalnim životom podrazumevam da mogu da odem kolima na posao, jer mi je do posla 10 km. Dok ne budemo gradski saobraćaj uredili tako, pa će mi biti zadovoljstvo da idem gradskim saobraćajem, jer će to, jel te, smanjiti zagađenje, ako bismo se šalili. Znači, pod normalnim životom podrazumevam ono što je deo normalnog života, ono što je deo ovog naroda, da možemo svi da živimo normalno. Znači, to mi je želja. I vi to vidite da vam je jedino izvodljivo ako negde odete. Sada odlazak za Ameriku, Australiju, jo, ljudi, mnogo je daleko. Ne, ja sam vas to pitao više zbog toga što... I sada idu u Evropsku uniju svi, tako je, zato što su uslovi rada bolji. Znači, moje kolege u Evropskoj uniji imaju platu od 7 do 17 hiljada eura. Moja plata je ovde 1000. 1100, nema veze. Kako da ne odete na 7 puta veću platu? Ne znam da ste razumeli šta je bila moja ideja, jer uprkos svim tim stavovima većinskog dela naroda protiv Evropske unije, NATO pakta, integracija u taj euroatlantski blok, deca, mladi odlaze uporno u te zemlje, ne odlaze u Rusiju, Indiju, Kinu, Braziju. A ne, da, izvinite. Razumete zašto se to pitam? Ne, potpuno vas razumem, ali odlazak u zemlje Evropske unije je tradicija. Ja kažem da nije, ali vas pitam zato što nekako postoji, kažem, većinsko raspoloženje naroda o možda i dezintegraciji iz tog bloka. Ne, pogrešno ste me razumeli. Nisam ja protiv Evropske unije. Nisam ja ni protiv članstva u Evropsku uniju. Ako nas ne bi uslovljavali da moramo da uradimo ovo i ovo, da bismo bili primljeni u Evropsku uniju. Kako je Rumunija primljena u Evropsku uniju? Koje su uslove imali Rumuni
koja su poglavlja otvorili Rumuni i Bugari. A znamo da je to zbog NATO pakta. Jel me razumete? Zašto to mora da bude sa nama? Zašto nama non-stop neko postavlja uslove? Zašto najstarijem narodu ovog regiona non-stop neko postavlja nešto, ti ovo moraš, ti ovo moraš? Ma ne moramo, bre, mi ništa. Mi možemo da živimo sami. Nama nije problem uopšte. To smo i dokazali. Sad će neko reći da li prizivate sankcije. Ne. Pa nismo ih prizvali ni prvi put. I mi smo prvi put hteli da budemo samo svoji. Ali oni nam ne daju. Non-stop neko nešto ne da. A ko su to ti koji sebi daju za pravo da mi uređuju kako ja moram da živim ovde? Kao, ne, ne, ti moraš ovo. Ne moram. Ti moraš da prihvatiš LGBT ideologiju. Ne moram, bre. Zašto ne prihvate oni pravoslavlje? A zašto non-stop teramo jedni druge da nešto moramo? Zašto ne možemo da živimo svako svoj život? Svako da poštuje svoje običaje? Zašto bismo non-stop trpeli uslovljavanja kada nikada ne postavljamo uslovljavanje? Ne znam. Da, se onda, da to znači se onda vi zalažete i za preispitivanje našeg ustava, s obzirom da tamo stoji deklarativno ili načelno da mi težimo tom evropskom putu? Naravno. Dobro, dobro. Naravno. Ustav ćemo mi preispitati po mnogo tačaka, a ne samo po tome. Dobro. Ja nemam pojma zašto bismo mi napuštali svetosavski put koji je zasigurno dobar. A vama deluje da je ovaj narod zaista na tom svetosavskom putu? U onom suštinskom smislu. Znate šta, ja ne mogu da... Znam da ovaj narod ima mnogo grešaka. I znam da imamo mnogo mana. Ali ni drvo bez grane, ni čovek bez mane. Ja mnogo volim ovaj narod. Ja sam veliki nacionalista. I volim mnogo ovu zemlju. To znači da sam veliki nacionalista. Ne znači da ne želim druge narode, nacionalnosti i druge vere u ovoj zemlji. Ja poštujem sve. Ja našu braću muslimane poštujem mnogo više nego one koji nisu muslimani, zato što imam utisak da ti ljudi vole ovu zemlju isto kao i ja. I svaki čovek koji voli ovu zemlju je za mene moj brat. Ne zanima me koje je vere. Mene to ne interesuje. I svako ko će da doprinese da u ovoj zemlji bude bolje, je moj brat. Je sutra moj saradnik. Je sutra moj saborac. I zašto se jednom ne udružimo svi da nam bude bolje? Jer ćemo mnogo, mnogo, mnogo lakše i brže doći do cilja. Vi kada gurate na kola uzbrdo i kada ih gurate sami, morat ćete mnogo puta da stanete, da se odmorite. Svaki put kada budete spustili ručno, kola će da krenu malo nazad. Pa uz veliki trud ćete krenuti dalje. Zamislite kada bi se oko tog auta okupilo nas 20. Taj auto bi otišao na vrh planine. Ovako. Zašto se ne udružimo kada svi u svom programu imaju ideju da Srbiji bude bolje? Kako je moguće da mi to ne možemo zajedno da uradimo? To je ono što smo mi pričali. I to je ono što je ideologija ovog našeg udruženja. Mi ćemo podržati svaku konstruktivnu ideju iznešenu od bilo čije strane. Ne zanima nas ko je izneo to. Da li je to predložio SNS? SPS? Đilas. Ma ne zanima nas uopšte. Ako je ta ideja dobra za ovu državu i za ovaj narod, ma imaju apsolutnu našu podršku. Potpuno mi je besmisleno kako to nije stav svih. Gospodine Antonijeviću, mislim da bismo sa ovim vašim nadahnutim rečima mogli da privedemo ovu emisiju kraju. Pre toga ja zaista moram da naglasim da smo se mi tek pre par sati dogovorili za isto gostovanje i malo mi je bilo neobično, to je prvi put da mi se dešava, ali sam se osjećao kao da razgovaram u nekom, eto, razgovoru uz neku kafu i bilo mi je drago što sam uspeo da izvučem iz vas, evo, i ovu nadahnutu. Pa znate šta, mislim da je dosta lažnog predstavljanja da nema potrebe da se svim učesnicima daju pitanje unapred i da
ta pitanja budu unapred pripremljena sa odgovorima. Zašto se ne bismo ponašali onako kakvi u stvari jesmo, da nas ljudi vide takve kakve jesmo? Pa ako im se dopadnemo, neka glasaju za nas. Ja ne znam gde se to pitanje napred daju, kod nas sasvim sigurno... Ne, kod vas ne, ali znate onako, da podelite mi, a o čemu ćemo da pričamo, a šta ćete da me pitate? Pa šta te briga, šta ću da te pitam? Da. Pitaću te, baš zbog toga ja podržavam slobodne medije. Poput? Poput ovih vaših. Zašto nisu ovakvi svi? Kod vas gostuju svi, koliko ja znam, je li tako? Tako. Vi nemate stranačka ograničenja. Ne, odazivaju nam se samo predstavnici režima. Ma da li, mislim, ne razumem uopšte zašto javni servis Srbije nije javni servis Srbije, nego je javni servis vladajuće stranke. Ma koja stranka vladala? Kad su vladali socijalisti, oni su bili servis socijalista. Kad su vladali demokrate, demokrate. Kad je sada SNS na vlasti, ljudi, ajdemo da javni servis bude javni servis. I da taj servis služi da se narod informiše o onome što se dešava u zemlji, a ne u stranci. Eto, da završimo s tim. Dakle, ostaje kao ključna teza ove emisije to vaše obećanje da nećete ići ni sa ovima, ni ne. Sa onima. Ostajete Absolutno. Svoji. Ostajete svoji. Sve ono što smo obećali i u predizbornom programu i u izbornoj večeri, kada smo dobili rezultate, ostajemo pri tome i nema promena. Time završavamo. Mnogo vam hvala na izvodnom vremenu. Hvala i vama. Poštovani gledalci, gledali ste novo izdanje emisije Bez pardona. Moj gost večeras bio je dr. Borislav Antonijević ispred grupe građana Mi glas iz naroda. Hvala na pažnji i do sledećeg gledanja.